O bre, što ste guraš? Gospodine, molim vas samo da prođem, da otključam pekaru. Ma nazad u red, bre, ne usite sa njom. Stani koji svi normalni. Ti ćeš meni da pipaš hleba. Ej, svi vi ljudi, ja sam Manu Crafter i danas pravimo ključ iz petog elementa. Peti element. Film koji sam pogledao kada sam bio klinac i ništa mi nije bilo jasno, pogotovo ne oni zlatni roboti koji dolaze i nešto tu rade u Egiptu, piramide, šta god. U svakom slučaju sad kada sam stariji, skontao sam da to nisu zapravo roboti, nego su vanzemaljci koji zapravo su čuvari neke drevne tajne, u suštini petog elementa. Multipass. I da je ta piramida koja je iskopana ili, ne znam ja, grobnica, mesto gde je taj peti element čuvan i kako bi ušao u tu grobnicu, neophodan ti je ključ. Ok, to bi bilo sve od mene za ovaj video, nadam se da vam se svidjelo to što sam pravio. Link za download ovog 3D fajla možete pronaći dole u opisu. Također i kontakt od lika koji je meni štampao ovaj ključ. Mene je izašla štampa samo 100 dinara, što je super. Ja se iskreno nadam da ću u skorijoj budućnosti sebi moći da priuštim 3D štampač, tako da koliko imate neke ideje da me uposlite, slobodno se javite, idite na moju stranicu, pogledajte šta sam sve do sad pravio, kako biste se upoznali sa mojim radom i kao uvek, thumbs up, subscribe i ako vam nije problem stavite zvonce da znate kada izađe novi video ili radim live.